Da je zaključen? Pa zato ja ne mogu da pronađu. Čekajte, Mrakosav je rekao da će se prerušiti u Astru i da će doći ovde. I da će tebe da odvede. Mene da odvede? Gde da me odvede? U najtamnije delove kosmosa. Pozorišna grupa Hajde obraduj dan za decu u nekoliko svilajnačkih sela pripremila je predstavu Vera i Vitez meseca. Ova duhovita priča nije ostavila ni učenike osnovne škole Stevan Sinđelić u Vojski ravnodušnim, već su zajedno sa junacima postali deo ove interaktivne priče. Kakva je bila predstava? Odlična, super. Ovo nije prva što gledate ovde, pa koliko ti se sviđa kad dođu ove predstave kod vas? Nije prvi put, predstave su jako zanimljive i svaki put je još lepša. Nešto te posebno danas oduševilo, o čemu govori predstava? Pa, cijela predstava je bila fenomenalna. Predstava je bila super i bila je baš kreativna i za možda malo mlađe uzraste. Koliko tebi znači kao meštanke ovog sela i uopšte u školi da vam dođu ovakve predstave? Mislim da je to jako važno jer deci to pravi zabavu i postiče kreativnost. Kako se tebi dopala predstava? Dobro. Šta ti je bilo najinteresantnije? Pa kada je Zvezdica došla. Pobedilo na kraju dobro, ali tako? Da. Koliko ti voliš kad vam dođe ovako predstave i zašto? Pa zabavno mi je da gledam. Možeš ovde u Domu kulture, ali tako? Da. Ova predstava govori o borbi dobra i zla, a predstave ove pozorišne trupe, pored zabave, imaju i tu edukativnu ulogu i cilj im je da prenesu važne životne poruke. I zapravo kroz sve naše predstave tu neku poruku šaljemo da jednostavno uvek možemo da izaberemo jedno ili drugo i da smo zapravo u tokom čitavog života na tom putu, da kroz naše izbore zapravo biramo na kom ćemo biti putu i da taj put nikada ne prestaje. Dakle, nikada nije samo naš jedan izbor doveo do, da kažem, toga da je to ili dobro ili loše, uvek smo na tom putu i uvek su izazovi ispred nas i zaista uvek treba da budemo na neki način na oprezu, da pratimo sebe i da na neki način ispravljamo sebe kad pogrešimo, a da naravno da budemo tu i za druge, da im se nađemo ukoliko je u našoj moći da nešto uradimo. Ona ističe i da je veoma značajno to što ovu predstavu mogu da vide i deca svilajnačkih sela u organizaciji Centra za kulturu i lokalne samouprave. Pa nama je veliko zadovoljstvo, ovde smo bili već par puta i deca su stvarno predivna. Mnogo volimo da dođemo u vaš kraj jer zaista vidi se da se lepo radi sa decom. Deca su predivna, čak su vidim bile i stariji, nisu bile tako mala deca, bili su i stariji, pratili su predstavu što govori o tome da zaista vole pozorište i da se ovde zaista u tom smislu radi sa decom. U predstavi su do sada uživali mališani Bobova, Kušiljeva, Vojske, Gložana, Sedlara, a i do kraja godine Centar za kulturu najavljuje besplatne pozorišne sadržaje za decu svilajnačkih sela.